iz zbirke Miris zavičaja. Milovan Aksentijević. Lepinja sa kajmakom. Zora rumeno-plava proviri iza vrhova Kosmaja. Prvi petlovi su je već odavno najavili. Jedna titrava zraka bljesnu na belom zidu. Sanjiv budim se iz slatkog dečačkog sna, dok me šareni klečani ćilim golica po vratu. Pogledam kroz otvoren prozor. Dan će biti vedar i topao. U sobu prodire miris bagrema i plavog jorgovana. U daljini se čuje lavež pasa, a iz obližnje šumice slavuji. U kuhinji još žmirka petrolejka, a u šporetu pucketa suva cerovina. Majka je već zorom podmesila testo. Čujem kako lagano tapše, čas sa jedne, čas sa druge strane po lepinji, da odstrani zaostalo brašno. Lepinja zamirisa. U toru najpre se začu medenica ovna predvodnika, a zatim i ovce zablejaše. Ustanem, na brzinu se obučem, umijem. Majka blaženo pogleda, odmotava iz bele krpe jednu lepinju, rascepi je na pola i unutra stavi podosta kajmaka. Pruži mi još vruću lepinju, nezaboravnog plahog pogleda njenih plavozelenih očiju. Otvorim tor. Najprej strči oval predvodnik, a zatim i ostale ovce i upute se na put ka pašnjaku. Ja za njima. Grejem ruke o onu mirisnu i toplu lepinju i polagano otkidam zalogaje. Nastojim da mi lepinja što duže traje, da uživam u toj neopisivoj slasti kajmaka u lepinji. Priroda oko mene bruji, miriše, a najlepše miriše moja lepinja u rano proletnje jutro. Rumeno plava zora i sada se iza Kosmaja pomaja. Titra raskoš nizom proplanaka, ta lepota stalno se ponavlja od svitanja pa do zaranaka. Miriše i bagrem beli, mirišu jorgovani i ovce na pašu izlaze, a priroda bruji i sada, ali vruća lepinja sa kajmakom ne može zamirisati kao nekada.